Ivane, dobroveče. Dobroveče. Kratko i jasno pitanje. Zašto ne uradiš DNK? Tiše, ljudi! Miki! Neću ovde. Jel misle da li, zašto ga ovde ne uradiš? Zašto ne uradiš? Ne piše ništa to. Da. Okej, da. Ja sam izabrani ginekolog, ali DNK ne radim još. Ali... Ne znam. Da, ne treba mi DNK u tom smislu da dokazujem sada... Sačekaj, Ivana, Bože, Jelena. Željko, ja sam rekao 99,99% moj... Tišina za drugari! I tu nema dileme, ne treba mi DNK da bi... DNK eventualno može da mi treba da... Onda mogu sa dokazom o DNK analizi da idem na sud da bi dobio... Da se izbriše NN, pa da se sudi sa njima, da ja postanem otac, da budem... A ne znam šta ti je, brate. Lepo ti rekao da postaneš otac. Poslije ćeš da zbog Ivane Puzić, zbog Aleksandre i Maje Marinković da uđeš u... Neke stvari ne možete ljudi da razbaze onake i da se smeta. Ovo je ozbiljna tema. Meni je ovo ozbiljna tema, ako vama nije. Bre, neće da uradi DNK da ne bi plaćao alimentaciju. Između ostalog, da. Još jedna nedelja honorara. Tako je, jebi dete. Da ne bi plaćao alimentaciju. Zato nije radio ni do sada. Što se tiče toga, Milane, kad sam već teo da ti kažem, oću, uradit ću, pa šta mi, gde ćeš ispod mene? Šta ti? Pa možda me, jer si gluva. Moram da vidim... Pa jesi gluva? Pa možda mi gledaš dupe samo. Neću da uradim DNK sada ovde, uradit ću DNK. Ja te najviše volim. Što nisi napravio? Pa nisam imao vremena i ne zanima me. Četiri godine. Šta će mi moje jebote? Pa neće, pa znam. Što se tiče alimentacije, kada vam je malo nestalo para, pre nego što ste molili ovde i kukali, bili na vratima da ponovo uđete u ovu zadrugu, što Jelena kaže, obećano je, rečeno je, ne, obećano, da nećete ući, a ja znam da ste molili i kukali, da je doktorima govorila da je jako zdrava, jako nije bila. Jeste, ona voli. Ste doveli u pitanje kredibilitet vrhunskih lekara na kliničkom centru, jer je ona molila da uđe hitno kad je čula da Ivan Marinković ulazi u zagradu. Tad mi je stigla poruka na Instagram od Miljane Kulić. Retroaktivno ću da te tužim za alimentaciju. U stvari nisam ni odgovorio, naravno, kao što je... Zato što vam je nestalo love. Ne zbog tebe, nego zbog zove. Zato što je nestalo mani. Kao što će ne... Dinar od tebe ne treba. Ako se otarati... Pametnog zole da... Dinar jedan. Zola pit. Dinar jedan. Šta vam doći? Pa on te pita što nisi uradio DNK, ja mu odgovaram umjesto tebe. Ja znam zašto nisi. Pa ja znam zašto nisi. Koliko ti treba za alimentaciju? Ništa. Dinar jedan. Šta vam doći? Dinar jedan. Šta vam doći? Dinar jedan. Što da plaćam alimentaciju? Ne, dinar jedan, ništa. Detetu koje nije moje priznat. Tako je, ništa. Pa ti da si hteo. Ti da sam teo, ti bi uradio DNK. Nisam teo do sada. Pa zbog alimentacije. Pa to ti misliš, evo. To, tako je. Vi tražite alimentaciju. Ne. Ona traži alimentaciju, ne, poslove poruku. Ne, dinar je. Ma pusti ti ona šta ti piše. Jelena, pošalji poruku, nek Milana... Evo, ja, hoću malo to. Nema veze ona s tim. Ono kad šalju tebi dokaz. Ona nema veze s tim. Ječo, su postali. Uđi u Instagram, nađe sad Miljana Kulić, ona ne zna. To ne mogu sad da kažem, pa i Miljana nije rekla da... Jedna poruka je ovako stila. Namjerno ga provocira zato što... Je namjerno, evo nek pošalje Jelena Milanu... Znam da ga najviše voli, znam da ga najviše voli alimentacija, da mu Alan Azrić platio alimentaciju, to je samo provokacija. Znaš koliko mi treba njegovih, koliko... A što ste mi tražili? Pa ja znam da ti treba. Ja znam da Miljana, ti pričaš sad o njegove alimentacije, pored tebe čovek... koji nije plaćao alimentaciju svoje djeci, gde je došlo do zapljena. Kako je ona zapljena? Ja si gledam moje dete, bre. Ali ona vidiš kada je dobar otac. Ja kad nisam imao trenutno, nisam platio onog trenutka. Ne, ne, nije došlo do zapljena imao ime. Sad ćeš uzeti u reality u novac. Pa normalno. Ali neću tebi nego moj čerki. Poklonim. Kome da dam? Kupi mu auto. Kupio sam mu. Autić. Kupio sam mu. Željku. Autić hoće? Da. Kupi mu od honorara jedan autić. Ja nisam vas znao kad sam dolazio da vas pitam šta voli. Pa da, pa ti nisi ni znao koliko je dete kupio pižame za 8 godine. Zamisli, ja kupio pižamicu detetu. Za 8 godine pižama. Zamisli, kaže, a dete imalo 3. I znaš šta je rekao? To može i bebica za 8 godine. Kad je vidio da je velika, kaže, taman do sledeći put. Naravno, nije bilo manjeg broja. Za 5 godina. Taman kad ga priznaš. Pa normalno treba, prvo moramo da budemo ekonomični. Da. I on da troši pižame ko ovde. Ovi, nego je za godinu pa do godine, a dete u tom periodu brzo raste. Pitanje je ovo za DNK. Sačekajte, ljudi. Neću ovde uraditi. Koliko ja mislim, kako ja mislim, je da bi pisalo da si Ivan Marinković otac. Ajmo sad ozbiljno da pričam. Ajmo sad ozbiljno pričam. Da je poenta, kao što nije od strane Marije, pošto se ona više pita. Marko, Sanja.
Pošto se ona pita, pa znamo li u kadru ste. Ali gledate njih. Pošto se Marija mnogo pita, ne pita se tu Miljana, ali otprilike imaju isto viđenje toga, ali to će njih jednog dana stići. Mene će da stigne nešto moje, ako me stigne, njih će stići. Svako u svoje stigne. Tako je, apsolutno se slažem. Važno je biti jak i boriti se sa tim. Da, mene život stvarno nije mazio od kad sam se ispilio maltene, ali tu sam besom, evo živi zdravo. Ajmo malo patetike. Pa jebi ga, ja bi stvarno volio patetiku, ali ne umem ko Marija da zaplačem na keca. Stvarno to ne umem. Marija žena otišla živcima. Otišla ona u kurac odavno. Ali ovo da ti kažem. Dobro, ajde ovo je. Nije sa živcima otišla. E sad mi ode ova, sad mi ode ova ozbiljna tema, pa sam teo i da zaplačem malo da spu... Ali ne, ode mi. Svi smo otišli u kurac. Pa jes. Zato smo... Da, evo ovako, tu bi bilo fair, kompletna situacija. Sve ovo prođe, evo još 6, 7, 8, sve ovo prođe. Ja ovdje neću ništa da radim. Ja znam koja će sada bude, evo, već je počela, ne ideš tamo, da vidiš šta treba da idem i da sedim ispred WC-a, da molim ko indijanac, kao Marija, daj mi dete, da bi mi, ko bebica, da bi mi ona sutra ode za stolom rekla, vidi ga Kložer, pomilovo ga po levoj strani kose, nije po desnoj, nije mu namestio šišku, Kložar, pa čaura, pa ne pa da mi napravo. Ja znam s kim imam posla, oni su gospoda, ovo je daleko od gospoda, on je vidilo, nemoj dva petka u Beogradu. Ma ti nisi teo da vidiš kad prođe, ej. Šta ću, jevi, šta ću? Nije stao. Ja nisam, ja sam sada na kobili, rasnoj kobili iz Leskovca, moje najbolje. Iz daljine da vidi koliko je porasao, nije stao. Da bi ovo bilo regularno i fair. Ako oni to ikada budu hteli, a to treba da bude napolje, ne ovo. Vrlo fair i korektno. Ne mora uopšte DNK da se radi. To bi bilo van serijski uspeh i moj i njihov. Van serijski uspeh. Da se kaže ovako, nema potrebe. Slika i prilika moja, ona, ja ne vidim potrebu i to je kad sam pitao na koga liči, neko je pitao, ona kaže, sti koji je to zloba u sebi? Na mene, plave oči, na mene. Dete iz aviona, nema ko mi nije rekao neutralan da je isti ja. Ti si pre ružan, zloba te pojela. Niti to što sam ružan, liči na mene. Pa je li ti lepo, dete? Bio si lep kad si bio momak. Sad si zloba te pojela. Pojela, oduven, naduven, od zlobe. Nisam pio lasiks. Od zlobe. Fair bi bilo ovako. Nema DNK, stavlja se prezime Marinković, jer moj naslednik, moj sin, ako neće tako, onda ćemo drugačije. Nema DNK. Željko Marinković, sve što treba tu je. To je Uroš bio apsolutno u pravu kad je rekao sam, a ja ne mogu baš toliko da budem. Ne, ne. Bio Kulić i ostaće Kulić. Ako se uradi DNK, to ne znači da će biti upisan. Ma ja kažem, ne mora DNK. Bebica je rekao da će on biti... Fair korektno, da će njega sam da upiše da kao oca. Kad god ti hoćeš, i ja kažem, vidjet ću ga kad meni moj život, moram da uklopim svoj život. Ja sad da podredim to. Kao svaki razveden roditelj, znači, vikendima, jezda je malo dalje Niš i Beograd. Ja nemam vozača kao ti, ja moram sam da plaćam svoje gorivo, ali za svoje dete mi neće biti teško da plaćam gorivo. Uzet ću onaj nametan auto, to će mi biti jeftinije. Pitao sam jednog taksistu za 1000 dinara do Niša, pun metanom. Može i na pola puta. Ali ja sam gospodin Makice, ja trošim samo benzin. Ne volim dizelaše, jer su jeftiniji, volim benzin. Evo ovako, u Jagodini, može u Jagodini, na pola puta. Ne, znaš gde ćemo se nađ kad sam bio u Prokuplju, kako se zove ono? Tu nisam bio. Između Niša, ma nije Krnjevo. Krnjevo, u Velikom. Kad sam bio na onoj svadbi u Nišu, u Prokuplju. A1. Pa si me zvala da se nađemo. Motel Krnjevo. Da se zove Bo, nešto, neka banja nešto. Mi ga dovedemo. Ne, Niška banja, nešto na B. Šta ide od Prokuplja ka Beogradu? Kako ide, Niš, Prokuplje? Bojate. Ma kako pojate? Ma pozdrav za Zokija. Samo zna Zlatiborski okrug. Neki kao... Čekaj, bre, Niš, Aleksinac. Niš je lepa bila danas na slavi. A kakav to je na dole, bre, budalo. Jajde, bre, budalo. Neko odmorište. Neko sredile. Ne, Najs je hotel. Bobovište. Evo, u Bobovištu da se nalazimo svakog petka. U Bobovištu da se nalazimo. Evo, Bobovište. Tebe sam pomenuo. Može. Znači, ja vozim benzin. Ja vozim benzin. Jesi ti pokojni Mirko Alvirović? Je to bliže Nišu i Beogradu. Tebi ne treba to da govori. Ne, to bliže Nišu i Beogradu. Bobovište je prealeksin. A ne, to je mnogo bliže. Njena sramoca. Gde je to? Dobro, bliže Niš. Ili tamo gde Marija odgovara, meni je svejedno, ti si staratelj. Ili bebici, gde tebi odgovara, ti vodi Željka. Svejedno mi je. Ako ćeš pick-upom, ja ću prestići golfom. Samo malo. Miljana, da li ćeš dozvoliti ovo što vam priča? Ne treba da mi dozvoli, nećemo ga raditi.
Oni evo, ja predložim da se ne radi DNK, sa njom, ovde da sve i bude... sa mnom, i onda da... da s kim je preče? S tobom ili s njom? Sa mnom. Šta radi? Je trebao... Odnos da poboljšaš... Da, ne da poboljšaš, nego da dovedeš da, u normalno da, stanje. Da, Marija, evo ja odmah dajem prvi predlog, može? Naravno. Prvi predlog, ako ćemo da zakopamo ratne sekire, prvi predlog. Bez znanja ovih ljudi, oni onako su ovde, kad budeš ti htela, pozoveš me, ja dođem, vidim Željka i tako da. Ne da ja dolazim da te molim. Dok pa dobro. Dok me vređaš ovde i govoriš ti mene prvo vređaš. Nisi... Prva si me uvredila od tog trenutka. Drago, rekao sam, kad me budeš vređala, vratit ću ti duplo. Jer te ne, uopšte me ne zanima šta će drugi da kažu. Ona, treba. Da ja sam otac tog deteta, ako vređaš ti mene, ja ne moram da su... Ti mene nisi poštao lode. Prvo i osnovno, nisi imala zašto da se uvatiš, slagala si odmah da sam izrekao reč za dete, koju nisam izrekao, to svi znaju. Evo opet lažeš. Da si čuo da je dete za uzrast od godinu i po dana. Jesam ja rekao da je retardiran? Ne retard, ja ne za uzrast. Ja sam rekao da na ono kako evo, sam ga javio... Evo ljudi koji su ga videli. Dajte! Šta ti reći? Citiraj reći. Jel je za uzrast deteta od godinu i po dana? Ne, nije super. Ne, da priča kao... Ne, super, stvarno. Šta? Bio sam igrao sa... Ne to. Pa ja sam to. Rekao. Ono pa što možda, sam vidio... To namerno mene provocira. Ne, to je realno da, bilo. Ne. To je bilo da mi kažeš odmah. Ivane, to nije tačno. Kratko si ga vidio. Možda si Ivane prenaglio o tome, ja nisam izgovorio reč retardiran. Ja u tom momentu da kažem, za kako naravno, zato što tebe napali reality. Ja sam čuo od ljudi, ja znam kako ti Siniša, gledate i onda, evo, kreten klon. Ne, polako kažeš, čekaj, možda je prenaglio. Dođeš ovde, kažeš, Ivane, nisi trebao onako da... Možeš ti tako da mu uređeš, deti koje najviše volim. Sa izmišljenom rečju koja je retardiran. Ali ja ga najviše volim, čoveče. Dobro, možda da ja volim na neki drugi način. No, ne, kako? Što ne? Pa kako misliš da poboljšamo... Pa da ga voliš da... A zašto imaš potrebu da non stop sebe toliko veličaš? Zato što nikada me nisi pozvao da me pitaš. Pa nisam. Nisam imao nikada. I kad jesam nikada. Evo nisam. Evo sad. I kako onda ja mogu da pomislim da ti imaš želju i da ga voliš? Evo, probaj da pomisliš. Da probam? Da, što imaš odmah kontrastav. Ja ne znam da gledam. Dobro, ako ja mogu da promenim, možda mislim. Mama, da neka dođe sutra u pola sedam da ga vidi. A evo ti kurac. Evo ti kurac. Evo ti kurac. Evo ti kurac. Ja nisam otac na službenom putu i na čeviluku. Jer ja znam šta vi radite. Sutra će da bude u pola sedam, pa ćeš kao budala da kažeš nije došao u pola sedam. Ja sebi da dozvoljavam gluposti, ko što sam išao svojim poslom u Niš, ti me zoveš, kažeš, gde si? Dolazi u pola sedam, dođi. Čine, to dete živi u tvom stanu. Kad ja dođem, dobrodošao. Ti si bolesna kad razmišljaš o tim. Ne živi tu, čoveče, zato ti kažem u pola sedam. Ne Željko ne živi tu. Pričam ti o Nišu, kad si mogla da me zoveš u Niš i da pitaš. A što se dok ne ja tebi prav... Što se zato što ćete to po... Imam razloga da sumnjam da ćete to ponovo da uradite. Kapiraš? Znači ti nećeš ipak jer sumnjaš. Ne, ja sam rekao Mariji kako može da se polako to ne se ne žuri. Ako je vama bitno da se to sutra reši, meni nije. Ne sutra. Kad spusti... Ovo što ne moramo ni da se dogovaramo. Jer je mnogo meni vređao. Mora da jedna i druga. Vidi. Da ne vređa tebe. Mene, majka moja rođena nije nikad uvredila, što je potpuno normalno. Sa toliko mržnjom pričaš o njoj. Sačekaj da ti kažem. Sa mržnjom. Ja sam majka. Onda je ona kriva što je rodila dete. Ti svaki put kad ustaneš, meni Marija kaže ovako ovde, kaže, je li moguće da je veliko mrzim? Da. Koga? Miljana. Ja vrlo dobro znam šta radim. Ja sam sad napolje rekao. Ona to kaže. Ja znam da je ovo priča, hoću da se igram, hoću da se jebam. Ali kad vi pređete granicu, ja ću da je pređem pet puta više. Kapiraš? Zato što vi ne zaslužujete u ovom trenutku. Pa čekaj, jel 49 ljudi malo? Sa svima. Malo da si igraš nego sa njom. Pogotovo oni koji mi ovako kažu. Kako? Pa ne bi trebalo. Pa ovako kao ti. Ti prvi počinješ. Evo, ja prepočinjem. Pa ti se mešaš na jednu temu. Ja pričam o bebici namerno. Evo, kažu, nervirate zbog... Evo, nervira me ovaj čovjek. Da nije Miljani dečko, to je nebitno. U svakoj temi omalovažavaš meni i Miljanu. Na to Miljana, marš u pičku matu. Marš u pičku matu. Da, marš ti u trilepe. U svakoj temi omalovažavaš Miljanu i mene. Ja pričam realno. Ja pričam realno. E pa onda kako realno? Tražiš da spustim loptu? Ako je to za tebe realno... Treba da lažem. Pa šta ti, šta imaš ti da kažeš o mene? Evo, samo da ti ovo završim. Idemo na reklame, nastavit ćemo posle. Ja mogu da očekujem od tebe, koja ulazi sa tom namerom,